Ajde, postavljaj odmah na Facebook. Ja, kako smo lijepo ispali. Koliko lajkova imamo? Ko 25. Za 15 minuta. To je čao ekipa. Mogu vam da sedim s vama da se družim? Gdje ćeš? Pa pogledaj se. Samo maštaj da ćeš jedi sa nama. Nema šanse. Stvarno ne. Moga sam da kako su ti patike? Fuj. Ma daj, bježi, ne. Ko da bi se ko družio sa tobom? Ćao, družite. Mogu malo da se družim s vama? Evo, dobila sam neki džeparat koji sam mislila da potrošim na zakon. Ti, kako to ne? Evo, to sve!